Izbori se bliže, pitanja ko će sa kim je sve manje ili sve više, kako za koga. Najveća stranka se oglasila i znamo ko će predvoditi listu pred Beograđanima, ali još uvek ne znamo sa kim će u predizbornu koaliciju pred građane Srbije. S druge strane, neke koalicije desnog spektra opozicione scene već su napravljene, a i stranke okupljene oko protesta Srbija protiv nasilja, kako pišu mediji, praktično su sve dogovorile oko zajedničke liste za parlamentarne izbore, a ubrzo bi mogao da bude postignut dogovor i za izbore u Beogradu. Prema tim saznanjima, u ovom trenutku razgovara se o dva potencijalna kandidata za gradonačelnika. Bilo kako bilo, izbori još uvek nisu zvanično raspisani, ali to ne sprečava opoziciju, ani vlast, da jedni po drugima već pucaju iz svih oružja. Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli. Gledate Fokus, opširni o ovoj temi. Za vas govori predsednik stranke Srpska levica, Radoslav Milojičić Kena. Gospodine Milojičiću, dobro dan i vama, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ajde za početak možda malo da prokomentarišemo ovu najavu. Kako gledate na predstojeću kampanju? Ona je zapravo već počela, jer ni opozicija ni vlast ne zaostaju, kako rekoh u najavi, u verbalnom pucanju jednih po drugima. Pa, ozbiljne partije kampanju počinju onog trenutka kada se završi izborni dan. U tom trenutku, sutradan, se već počinje izborna kampanja. Što se tiče nas i Srpske levice, mi ćemo do kraja ove nedelje doneti odluku na organima stranke, na predsjedništvu, sa kim ćemo u koaliciji. Imali smo i za prošle izbore neke ponude, ali nam nisu bile prihvatljive, pre svega ideološki, i svaka odluka koju budemo doneli bit će u interesu građana Srbije, jer mi nismo neozbiljni i neodgovorni ljudi. Što se tiče dešavanja i u parlamentu, u kome mi na žalost ili na sreću nismo, i vlasti i opozicije, pa ajde da uradimo jednu retrospektivu poslednjih 7 dana šta se to dešavalo. Dešavalo se to da je predsednik Aleksandar Vučić otvorio toliko najavljivani put Ruma-Šabac. Pa je onda predsednik Aleksandar Vučić otvorio Prokop posle 50 godina. 50 godina su svi političari najavljivali da će otvoriti Prokop, tu sjajnu stanicu, i ta stanica, ja sam išao da pogledam, stvarno izgleda sjajno i stvarno izgleda svetski. Treća stvar je da je juče samo u Leskovcu otvorena fabrika Aunde, koja će zaposliti 350 naših građana. Četvrta stvar je činjenica da smo mi malo u haosu koji izaziva opozicija zaboravili jednu veoma važnu stvar, a to je strateška poseta predsednika Vučića i delegacije Srbije Kini. Mi smo tamo, naravno, pojas i put dobili sporazum o slobodnoj trgovini. Šta to znači za građane Srbije? To znači da će moj komšija koji ima jabuke, na primjer ovu čašu vode koja će za sve koštati 100 dinara, za Srbiju će koštati 70 dinara. To znači da ćemo mi imati ekonomske, privredne, poljoprivredne benefite od sporazuma pojas i put koje je predsednik Vučić dogovorio sa predsednikom Sijem. I to je izuzetno važno, da mi imamo nižu carinsku stopu. Važno je za naše poljoprivrednike i za privrednike, i to je važno za našu ekonomiju. Jer s druge strane, otvara nam se jedno izuzetno veliko tržište kao što je Kina, i neće moći da kažu pa možete da prodate vašu jabuku samo u Rusiji ili samo u Evropskoj uniji, cena je ta i ta. Ako ne želite, možete da je prodate tamo. Tako da mislim da je to veoma važna vest koja nije dobila, po meni, u medijima odje koji bi trebala da ima. To je 10.000 proizvoda na koje će moći da računa Srbija, državljani Srbije, privrednici, poljoprivrednici u našoj državi. Govorite sa opozicionog stanovišta ovo sada što govorite? Ja govorim kao predsednik Srpske levice, i mi kritikujemo i jedne i druge, hvalimo ono što je dobro, i nama interes Srbije na prvom mestu. Prošli su ti dani kada smo bili mladi i kada smo se bavili samo partijskim interesima. Ja sam to rekao pre nekoliko dana. Čovek radi za sebe do trenutka dok ne dobije decu. U onom trenutku kada dobije decu, misli o budućnosti svoje dece. Ja ne želim da budem neodgovoran i neozbiljan političar, i neozbiljan i neodgovoran otac, ni čovek, da radim protiv svoje države. Od mene nikada nećete čuti, moji preci su ginuli za ovu državu, ja imam više ordenja i zasluga za narod, i iz Prvog svetskog rata, iz Drugog svetskog rata, i ponosan sam na svoje pretke. Ja ne želim da me moje dete za 20 godina pita: tata, a zašto si ti promovisao Kurtija, kao što to radi Srđan Milivojević? Tata, zašto si ti bio protiv naše Srbije? S jedne strane imamo rad, izvesnost, ozbiljnost, povećanje plata, povećanje penzija. 500 kilometra autoputeva je izgrađeno za 10 godina vlasti Aleksandra Vučića. Voleli ga vi ili ne, to mora da se prizna, to je činjenica, kao što je u matematici 2 plus 2, 4. Izgrađeno je ove godine 130 kilometra saobraćajnica. I Aleksandar Vučić sa pokretom, koalicijom ili sa nekom nadstranačkom ekipom koju želi, koju najavljuje, će verovatno sa tim rezultatima izaći na izbore. I svako ko želi dobro Srbiji,
mora da podrži tu politiku Aleksandra Vučića. Mi ne treba da glasamo za Aleksandra Vučića da bi on imao vlast. Mi moramo da glasamo za Aleksandra Vučića da bismo mi imali državu. I mnogo su važni putevi, infrastruktura, povećanje plata, povećanje penzija, ali je najvažnije da imamo državu. Ova država je mnogo izgubila stanovnika. Ova država je ginula i u Prvom i u Drugom svetskom ratu i u Balkanskim ratovima. I mislim da je Aleksandar Vučić jedini političar trenutno na političkoj sceni u Srbiji koji taj brod koji se zove Srbija može da drži mirno, stabilno, ozbiljno i odgovorno u toj luci. Nama nisu potrebni avanturisti. Sa druge strane imamo opoziciju koja se u Skupštini ponaša kao malo dete, urlanje, dranje. Ja to zaista nisam vidio ni na svadbi. Ja mislim da Darko Glišić i ljudi koji vode izborni štab Srpske napredne stranke treba samo da urade izjave sa protesta od subote, pošto sam ja to pratio, i da puste našem narodu. To je jedno loše upakovano ništa. Opozicija ne nudi ništa. Opozicija nudi izmišljene afere, opozicija nudi laži o Srpskoj naprednoj stranci, opozicija nije ni jednom rečju rekla šta će uraditi sa Kosovom Metohijom, šta će uraditi sa ekonomijom, šta će uraditi sa našom privredom. Sve što možemo da čujemo od opozicije je da će da ruši, da će da poruši Beograd na vodi, da će da poruši Prokop. Nama su potrebna stabilna i ozbiljna vremena. I siguran sam da svako ko ne želi dobro Srbiji, svako ko ne želi dobro Srbiji, on je upregnut i od strane nekih službi van naše države i od onih koji našoj državi ne misle dobro, a žive u njoj, kako bi se oslabio Aleksandar Vučić. Ne lično zbog njega, već zato što u pregovorima koji su izuzetno važni o statusu Kosova i Metohije, njima treba slab predsednik. E sad, kad smo već kod toga, evo, spomenuli ste status Kosova i Metohije, dakle, kritikuje se, zanimljivi su zapravo ti napadi na vlast, baš kad je u pitanju problem Kosova i Metohije, ali pre nego što se vratimo na to pitanje, nisu tu jedine kritike. Sada u ovom trenutku, ipak za bar jedan deo opozicije, nije prioritet Kosova i Metohije, iako, evo, koliko već sutra imamo Brisel, prioritet su neke druge kritike. Kritike vezano za, na primjer, promenu medijskih zakona. Bije se bitka, kako kažu u tom delu opozicije, za slobodu medija u Srbiji. Pa evo možda da krenemo od tih napada, pošto ste već spomenuli Skupštinu, sada je to aktuelno, pa ćemo se vratiti na ovo pitanje Kosova. Jasno, pa pratim Skupštinu, naravno, kao neko ko se ozbiljno bavi politikom. I ono što je meni prijalo i što je dobro, to je da članove tela više neće da predlažu ni Autonomna skupština Vojvodine, niti Republika Srbija. Znači, političari će biti izuzeti od toga. Ja mislim da je jako dobro i da će svaki građanin to podržati, da te članove predlažu univerziteti, zaštitni građana, udruženja novinara. To je mnogo bolje nego da političari imaju direktan uticaj na medije. Koliko znamo, ti zakoni su rađeni zajedno sa misijom OEBS-a u Srbiji, zajedno sa fondacijom Konrad Adenauer, zajedno sa misijom Evropske unije, i svi su oni dali pozitivne stavove o tim zakonima. Na kraju krajeva, od silne galame koju proizvodi Đilasova opozicija i Šolakova opozicija, vi niste čuli da takvi zakoni postoje u jednoj Austriji, da postoje u jednoj Nemačkoj, u Grčkoj, u Belgiji, u Italiji, na kraju krajeva i u Švajcarskoj. To su dobri zakoni. Govorite o vlasništvu države u medijima. Tako je, i da bi to mogao da razume moj komšija Dobrica, koji radi čovjek poljoprivredu, ima 75 godina, koji ne može da ulazi u sve ove detalje. Radi se o tome da li će udeo vlasništva u medijima imati Dragan Đilas i Šolak, i da li će naši novci od poreza, doprinosa, svega što mi plaćamo, ići Draganu Đilasu i Šolaku, koji su ukrali 619 miliona, da ukradu još 619 miliona, ili ćemo time ojačati državnu firmu, Telekom ili bilo koju drugu firmu koja će plaćati poreze u Srbiji, od koje ćemo imati izgradnju bolnica, izgradnju vrtića, izgradnju škola, gde će se lečiti naša deca i naši najstariji, gde ćemo imati povećanje penzija i povećanje plata. Ja ne mogu da verujem da postoji ni jedan jedini čovjek u Srbiji koji će reći, znate šta, ajde mi da sav taj novac damo Keni u džep, ili vama, ili Đilasu, a da ne damo državi. Henry Kissinger je rekao u jednoj knjizi koju sada čitam, bilo u pravu ili ne, to je moja država. Ja ne mogu da shvatim da se ljudi tako olako, neodgovorno ponašaju prema svojoj državi. Ono što je mene zabrinulo kao poslanika, na poslanika Skupštine je najviše zakonodavno telo u ovoj državi. I na poslanika ne sme niko da im uticaj. Ja nikada nisam čuo u svom životu, a bio sam i zajedno sa njim u poslaničkim klupama i sada nisam sa njim u poslaničkim klupama, da je opozicija ovako žustro, energično, oštro branila ni jedan jedini zakon.
kao zakon da se Đilas uda novac, kao zakon da Šolak bude još bogatiji. Nisu govorili ni o davanju za decu do 16 godina, milion dece je dobilo po 10.000 dinara od ove države. Nisu govorili o tome ni o ekonomskim zakonima, ni u budžetu. Oni su sav akcenat stavili na to da Šolaku i Đilasu obezbede da ukradu još novca od građana Srbije i mislim da je to pre svega nedopustivo, da je to sramno i da je opozicija time pokazala svoje pravo lice. Verovatno oni dobijaju mrvice od Đilasa i Šolaka, jasno je da je Đilas lider te opozicije. I ja sam u jednom trenutku bio ljubomoran na njih, baš na svoj supruzi rekao, pa čoveče, ja bih voleo da mene moja deca slušaju bespogovorno kao što svi poslanici opozicije slušaju Đilasa i Šolaka. Naravno, šalim se, to je zaista sramota da ljudi u parlamentu imaju toliko malo integriteta. I ajde da se vratimo na to kako je to bilo kada su oni vladali ovom državom 12 godina. Pa ko je bio vlasnik Presa? Pa Dragan Đilas. Tada mu ništa nije smetalo. Razne afere su tu isplivavale o svim ljudima o kojima on nije imao dobro mišljenje. Tako da, ovo su činjenice o svima njima i ajde da vidimo šta je o tome govorio Miki Aleksić, koji je najviše napadao te medijske zakone koji su dobri za građane Srbije, dobri su za ekonomiju Srbije. I to su rekle i ove organizacije koji su se bavili tim zakonima. Pa evo, ja ću vam pokazati jedan papir koji ja slučajno imam iz Trstenika. Ne znam koja kamera može da uhvati. Evo, samo zadržite malo. A o čemu govori taj papir? Sada ću vam pročitati i ostavit ću onda... Evo, samo da vidimo još, to je dobro. Ali o čemu govori? Na koga se odnosi? Tako je. Pretpostavljam na Miroslava Aleksića. Naravno, na Miroslava Aleksića koji je bio predsednik opštine Trstenik u tom trenutku, da vidimo kako se on ponašao prema medijima. Na sastanku trsteničkih opozicionih stranaka i partija, izbornih lista, grupa građana i udruženja građana, koji je održan utorak 22. decembra 2015. godine, na kojima su učestvovali predstavnici, pazite sada, Demokratske stranke Lutovčeve, Demokratske stranke Srbije Miloša Jovanovića, SPO-a, Pokreta socijalista, Udruženja građana Jerenin grad i nezavisne izborne liste Opšte dobro Trstenik i Srpskog pokreta obnove. Znači, sve političke partije su učestvovali u ovom dopisu i potpisali su, ima i potpis i pečat tadašnjih predsednika opštinskih odbora. Pa se kaže, u proteklom periodu radiotelevizija Trstenik je svojom uređivačkom politikom onemogućila objektivno informisanje građana o političkom radu, aktivnostima i stavovima opozicionih političkih organizacija. Rad direktora i glavnog i odgovornog urednika ocenjujemo kao krajnje naklonjen prema predsedniku opštine Miroslavu Aleksiću i zatvorena je televizija čak i za aktuelnog direktora Prve petoletke Panića. Samo na osnovu pretpostavke Miroslava Aleksića da će izneti opozicioni stav prema njemu ili lokalnoj vlasti. Pa da li ima jače gušenje medija od ovoga? I ti papiri postoje za sve njih. I oni su se sada probudili i šta rade? Oni rade za nečiji interes da oslabe Srbiju, jer nikome ne treba jaka Srbija. Znate šta? Ovo su najvažniji izbori od 90. godine. Svakako najvažniji izbori. U kom smislu? Pa u političkom smislu. Ne, da ostavimo na stranu izgradnju puteva, infrastrukture, povećanje plate, povećanje penzija. Ovo su najvažniji izbori jer i jedni i drugi žele slabog Aleksandra Vučića. Žele slabog Aleksandra Vučića da bi oslabili startnu i pregovaračku poziciju Srbije. Samo jaka, ozbiljna i odgovorna, stabilna većina koja će pratiti put i politiku Aleksandra Vučića može da se izbori sa svim nedaćama koje su nad nama. Mi imamo rat u Ukrajini. Imamo rat u pojasu Gaze između Izraela i Hamasa. Videli smo šta se desilo u Banjskoj. I svakog dana kad upalite N1 i Novu S, ovo je prvi put da ću ja pomenuti bilo koju televiziju negativno, vi možete tamo da vidite sve mrzitelje Srbije. Od Josipa Juratovića, od Svečlje, od Edija Rame, od Kurtija. I prosto je žal poslednjih 3 ili 4 dana zato što Srbi nisu uvedene sankcije. Žal je na toj televiziji. Vi tu televiziju ne možete da tužite. Zato što oni kažu, pa mi smo iz Luksemburga. Izvinite, što od toga imaju naši građani? Da li plaćate porez u našoj zemlji? Ne. Da li možemo da vas tužimo? Izvinite, ako vi nešto kažete ovde neistine, to ja mogu da vas tužim kao običan građan. Njih ne može niko da tuži. I oni su se stavili u službu i u svrhu svih onih koji mrze Srbiju i koji žele zlo Srbiji. I to je, kako da vam kažem,
To je nedostojno i novinara i novinarskog posla i nedostojno je onih koji se pojavljaju na toj televiziji i govore tako nešto i odobravaju tako nešto. Iznad nas je ova Srbija. Mi drugu zemlju nemamo. Znate šta? Ajde da vidimo ko se bori protiv nasilja. Ta njihova lista, za koju sam ja siguran da neće biti jedinstvena, jer znam šta misle jedni o drugima, će se zvati borba protiv nasilja ili tako nešto. A ko se bori protiv nasilja? Boško Obradović koji je motornom testerom upao RTS. Dragan Đilas koji je tukao suprugu i tasta. Zašto postoji krivična prijava? Zoran Lutovac koji je došao na nelegitimnim i nelegalnim izborima na čelo predsednika Demokratske stranke kome su kampanju radili Dragan Đilas i Dušan Petrović iz Šapca. Koji je raspustio prvog dana 85 opštinskih odbora. Izbacio iz stranke 300 ljudi bez ikakvog osnova, bez ikakvog pravnog utemeljenja. Statutarna komisija koja je unutar partije kao ustavni sud je rekla da to nije urađeno u skladu sa zakonom. On je rekao toga ne zanima. Pa šta treba? Da oni dođu na vlast i da svima nama koji ne mislimo dobro njima oduzmu biračko pravo. To su stvari oko kojih treba da se raspravlja. Zdravko Ponoš koji juče kaže, mislim da je juče rekao da Aleksandra Vučića treba čerečiti oko Banjske. On čovek ne može da sakrije zlo u sebi. Ja njega razumem. On je hrvatski državljanin. On je od Franje Tuđmana dobio pasoš. Ja nemam ništa protiv toga. On je jasno čovjek odredio svoju poziciju. Znate šta? Ja drugu zemlju nemam. I neću raditi nikada ništa protiv ove zemlje. Lista borba protiv nasilja koju će vratno nositi Marinika Tepić koja je u Skupštini potpisala papir da se Srbija osudi za genocid. Da budemo genocidan narod. Znate šta? Postoje stvari koji su iznad politike. A kako onda ocenjujete vezu koja je izvesna između, na primjer, DSS-a Miloša Jovanovića, evo upravo Marinike Tepić. Dakle, govori se o tome da bi i desnica, takozvana desnica, ili ti jedan njen deo i ovi takozvani građanisti mogli da se ujedine, svi u jednom cilju da sruše Aleksandra Vučića. Dakle, do sada je bilo reči o tome na beogradskom nivou, odnosno na gradskom nivou, pa se to pravdalo lokalnim temama, međutim, ovo su sada nacionalne teme u pitanju, jer se sada govori o izlasku, o zajedničkom izlasku pred građane Srbije. Znate šta, ja nisam... Sve građane Srbije. Ja nisam politički neiskusan. I ja sam stao uz politiku Aleksandra Vučića bez ikakvog dogovora sa njim, zato što nisam mogao više da trpim licemer i laži koje se govore o moje zemlji. I to sam uradio nekad je Aleksandru Vučiću kada su mu cvetale ruže. Već kod vas u emisiji, ako se sećate, u maju, kada su bili najmasovniji protesti protiv Aleksandra Vučića. Zato što je ta opozicija pokazala osnovno odsustvo elementarne kulture i pristojnosti, kada su iskoristili tragediju koja je zadesila našu državu u Ribnikaru, Mladenovcu i Smederevu i politički su lešinarili, nažalost, nad mrtvom decom i mrtvim mladićima i mrtvim devojkama. To ne može normalan čovek, svaki normalan čovek dobronameran, to ne može da podnese. Ja sam tada rekao, dosta je. I oni imaju jednu gazdu, to je Dragan Đilas. Apsolutno svi. I svi će se 17. uveče udružiti kako bi svrgili Aleksandra Vučića. Ne zato što njima smeta Aleksandar Vučić, zato što ima lošu politiku, zato što loše radi, već da bi oni mogli da kradu ovu zemlju, da bi ova zemlja mogla verovatno da izgubi još jedan deo svoje teritorije kao što je izgubila pod vođstvom Miloša Jovanovića, Dragana Đilasa i ostalih. Izgubili smo i Crnu Goru koja je proglasila nezavisnost, izgubili smo i Kosovo koje je proglasilo nezavisnost. Oni su premestili pregovore iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju. Svaku moguću štetu koju su mogli da nanesu građanima Srbije su naneli. 500.000 ljudi je ostalo bez posla. Za vreme Aleksandra Vučića je 500.000 ljudi dobilo posao. Izvinite, to je velika i velika razlika. Tako da će se oni svakako udružiti bez obzira što mrze jedni druge. I možete li sada da zamislite da Miloš Jovanović krene na sastanak sa Putinom kao ministar spoljnih poslova, a Marinika Tepić koja želi i Putinu i Srbiji i Republici Srpskoj da postanemo genocidni narodi, ona ga kao ministar odbrane, na primjer, uhapsi. Možete li vi da zamislite tu tragediju da ovu državu vode Ćuta, Zelenović, Marinika Tepić? Pa vi ako budete glasali za Miloša Jovanovića, takozvanog patriotu, vi ćete dobiti Pavla Grbovića. A izvinite, šta to... Je to ono o čemu je govorio predsednik Vučić, da svaki glas za desnicu
i u stvari glasa za Dragana Đilasa. Dosta njih nije razumela to njegovu. Apsolutno, predsednik je u pravu. Ja se bavim politikom i razumem predsednika i znam. Krećem se sa tim ljudima, imam dosta informacija, ali je to važno objasniti običnim građanima. Ja molim sve ljude koji su glasali za Demokratsku stranku, koje ne želim da kažem ništa loše, bio sam tu dosta godina, i podneo sam ostavku onog trenutka kada je Lutovac preuzeo Demokratsku stranku, jer nisam želeo u tome da učestvujem. Koji su glasali za Demokratsku stranku zbog Zorana Đinđića. Ja imam pijeteta prema Zoranu Đinđiću i veoma veliko poštovanje. U toj stranci nije ostalo ništa od Zorana Đinđića. Pa zar će posle Zorana Đinđića predsednik te stranke da bude Srđan Milivojević, koji je do 2004. godine bio protiv Demokratske stranke, protiv Zorana Đinđića i za života Zorana Đinđića. On nije bio član Demokratske stranke. Zoran Lutovac, Branimir Kuzmanović, predsednik gradskog odbora Beograd, Miodrag Gavrilović, sadašnji poslanik, svi su oni na skupštini stranke 2000-te bili za Vuksanovića, a ne za Zorana Đinđića. Znači oni su protivnici Zorana Đinđića. Ja molim ljude da razmisle, da ne slušaju mene, da li bi onako brz, hiperaktivan i ozbiljan, odgovoran Zoran Đinđić danas glasao za kilavu opoziciju ili bi glasao za Aleksandra Vučića koji se bori, radi i trudi se da ovoj državi bude bolje. E sad, apropo toga, dakle, jedno pitanje. Prvo, konstatacija vezano za Demokratsku stranku. Demokratska stranka se svela na to da evo imali smo nedavno sastanak te koalicije borba protiv nasilja, kako već zovu sebe, pa je predstavnik Demokratske stranke morao da napusti taj sastanak jer nije bio zadovoljan kvotama koje su predviđene bile za Demokratsku stranku posle izbora. Dakle, jedna Demokratska stranka se svela na to. Dakle, ali ovo što sam hteo da vas pitam vezano za Zorana Đinđića, većina onih koji su naklonjeni opoziciji, Kosovo i Metohiju vide kao instrument za rušenje Aleksandra Vučića. Ocenjuje se da je to bio povod za ubistvo Zorana Đinđića, a da su zbog južne pokrajine u političku istoriju otišli i ostali predsednici kao što je Milošević, Koštunica, pa i Boris Tadić. Jesmo li prema vašem mišljenju daleko od toga da slična politička sudbina zadesi Aleksandra Vučića, možda posle ovih izbora? Pa znate šta, ja se nadam da neće. I to se ne nadam zbog toga što brinem o Aleksandru Vučiću, već zato što brinem o svojoj državi. Zoran Đinđić je u svom poslednjem intervju početka marta meseca rekao šta misli o kosovskoj nezavisnosti i o tim njegovim prijateljima koji su mu pomogli i svima nama i da kažem tada da dođemo na vlast. Tako da, znate šta, predsednik vidi mnogo više od svih nas. Jasno je, na takoj poziciji ima i vojsku i policiju i razne službe koje mu po ustavu i po zakonima ove zemlje dostavljaju određene informacije koje mi obični građani ne možemo da imamo. Ali svakog trenutka možemo da vidimo koliko se on bori za ovu državu i možemo da vidimo neozbiljne i neodgovorne političare koji se ne bore za ovu državu. Čini mi se da sam, ajde da kažem, kada gledam to kao političar iz ugla Aleksandra Vučića, opoziciju, ja bih pevao da sam na njegovom mestu. I rekao bih, bravo, ovi nikada neće doći na vlast, puštajte ih što više, takva neozbiljnost nije zabeležena u političkoj istoriji Srbije. Sa druge strane, kada gledam na opoziciju iz ugla predsednika države, ja bih kukao na glas. Zato što je u najtežim mogućim trenucima potrebno jedinstvo vlasti i opozicije. Pa šta se desilo u Izraelu? Napravljena je vlada i od opozicije i od vlasti. Šta se dešava u Prištini? Ne možete da čujete nijednog političara da hvali bilo koga iz Srbije. Vi svaki dan na našim medijima imate hvaljenje političara iz Prištine. Čak se Priština zahvaljuje Vuku Jeremiću i ostalim neozbiljnim političarima. Tako da je Srbija u ozbiljnom problemu, spoljno-političkom, i naravno da je njima cilj da se mi ne lažemo i ne zavaravamo. Njima nisam cilj ja, njima nije cilj niko iz Srpske napredne stranke, njima je cilj Aleksandar Vučić. Zato što je on jak lider, zato što je čovjek koji drži reč, zato što ima ozbiljnu podršku i na zapadu i na istoku, zato što 10 godina radi sa tim ljudima i zato što on ode u Rusiju sa Putinom na sastanak i kaže moja zemlja ide ka Evropskoj uniji, zato što ne laže, zato što ima čvrst karakter i zato što ima nešto što ovi iz opozicije nemaju, a to je san o jakoj, ozbiljnoj, odgovornoj Srbiji. Onda pred predstavnicima Evropske unije kaže mi ne želimo da raskinemo naše tradicionalno dobre veze sa Rusijom, sa Kinom. To je ozbiljan državnik. Ovi iz opozicije, pa verujte mi, svakoga dana idu po mišljenje u bilo koju ambasadu.
I meni to kao... Pa s tim u vezi Miroslav Aleksić jeste rekao da ova poseta Kini, odnosno sporazum o slobodnoj trgovini, vodi Srbiju dalje od Evropske unije, odnosno da bi, da će po svemu sudeći, neće biti, da neće ostati bez odgovora, kako je rekao, iz Evrope. On je to rekao zato što mu je neko to rekao. Ja se nadam da će, čuli smo i Olafa Šolca, čuli smo i na zasednju Generalne skupštine, da će Priština morati da ispuni svoje obaveze, da će morati da formira zajednicu srpskih opština. Znamo da je pod Kurtijem preko 400 napada na Srbe izvršeno, znamo da je Kurti glavni krivac, znamo da država nema nikakve veze sa događajem u Banjskoj. A i zašto bi imala? Prvi put se desilo da Sjedinjene Američke Države, koji su dali svu podršku Kosovu, uvedu sankcije Kosovu i Metohiji zbog neispunjavanja obaveza. Srbija u tom trenutku imala ozbiljnu diplomatsku ofanzivu. Pa 28 država je povuklo priznanje. Mnogo je teško da ljudi razumeju koji se nisu bavili politikom da jedna država promeni svoju spoljnu politiku prema jednoj državi za 360 stepeni. Vi kao država donesete odluku na vladi, u parlamentu, da podržite kosovsku nezavisnost. Posle nekoliko godina jasnom, ozbiljnom i odgovornom politikom i upornošću Aleksandra Vučića, te iste države, 28 ih je, ne dve, ne tri, ne osam, već 28, su povukle priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije. To je dobra i ozbiljna i odgovorna diplomatija. U redu, gospodine Milojičiću, evo, stigli smo do kraja našeg razgovora. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.